Dobar dan, dobrodošli u Natkinu kuhinju. Danas spremamo zdrav kolač sa bananama i kakaom. Moram da napomenem da je kolač bez brašna i bez šećera. Jako malo sastojaka, samo 3 banane i gledajte uglavnom što zrelije da budu to bolje. Znači ako ukućani neće da pojedu, one koje neće da jedu, te su najbolje za ovaj kolač. Zatim imamo 25 grama kakaoa, 2 jajeta, i ovde imamo 150 grama mlevenih oraha, ali da ne budu onako skroz samleveni, nego malo onako krupnije za nijansu. Mi ćemo ovo raditi štapnim mikserom. Prvo ćemo banane da skinemo koru sa banana. Peći ćemo u ovom kalupu, ovako. Nećemo stavljati pek papir, nego ćemo samo pre pečenja da podmažemo sa malo maslaca ili margarina, ko šta ima, čisto onako da ne bi lepilo. Kolač je zdrav, ne ide ni u ulje, za ljubitelje banana, a deca uglavnom vole banane, ovo je odlična ideja za slatkiš. Zdravo, čak i ako ga uzmu u večernjim satima, nije uopšte strašno. Tako, izručimo jaja i kakao. Zatim uzimamo štapni mikser. Zaboravili smo da kažemo da nam treba prašak za pecivo, ali ne ceo, nego samo ovako otprilike jedna ravna kašikica, oko 5 grama. I sve zajedno štapnim mikserom odraditi. Smesa je spremna, čokoladna. Sad izručimo orase i ovako izmešamo ovu lepu smesu. Kažem, super je varijanta za dezerte za decu, a i za odrasle, zašto da ne, da se unese nešto zdravo. Tako da radimo nešto korisno. Lepo promešamo. Sad mi smo ovde stavili u ovaj naš kalup, podmazali smo puterom. Ovo je kalup za hleb. Da, možete ovaj kalup za hleb da iskoristite. Ako želite da pravite baš banana bread, a da niko ne pomisli da nije. I onda, Dunja samo da se vidi. Nema više. Sad lepo sa ivicom. Zato što vi ne možete. Kad ga razlijemo, mi ćemo malo da ga prodramamo, da bude svugde ravno. Malo će pomeri. Možete unutra po želji iseckati banane na kolutiće, pa staviti pola i onda još pola. Ja ću malo pomeriti. Tako. Sad ćemo ga malo... Ne bi udarite. On će lepo da naraste zbog praška za pecivo. Evo ovako. To ćemo da pečemo u rerni nekih 10 minuta na 200 stepeni, a preostalih 20 minuta na 180, znači oko pola sata se peče, za to vreme bi trebalo da bude gotovo. Naš kolač sa bananom je ispečen, serviran. Izgleda ovako. Baš se lepo vide i orasi i baš je čokoladno lepo. Tako da ostaje nam samo da ga pojedemo. Natkina kuhinja, prijatno, doviđenja.